Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. I šao ljudi, došao najnoviji klip. Nemojte zaboraviti da lajkujte, subscribeujte, sve te stvari. Da li razmišljate o tome da ćete jednog dana umreti? Vaši dani su odbrojeni. Da li ste svesni da juče što ste proživali nikad nećete dobiti to vreme nazad? Da li ste stvarno želeli da radite to što ste radili juče? Imate samo jedan život, ljudi. To nije strašno, to nije loše. To što umiramo, to nije loša stvar, to trebamo gledamo kao pozitivnu stvar. To znači da svaki dan trebamo da iskoristimo, da živimo autentično kako mi to želimo. Ne da ja želim da imam kola kao neko, ili da imam pari, ili da imam tako... Svako je autentičan za sebe. Svako ima svoje ciljeve i svoje želje. Moje današnje želje je da budem 24 sata na terasi. Ne želim ništa drugačije da proživim taj dan. Nikako drugačije ne želim da proživim taj dan. I zato ste došli današnje na taj klip da ćemo 24 sata provesti na terasi. Biće teško, trebamo da jedemo, trebamo da kuvamo, trebamo da spavamo, da živimo 24 sata. Biće jako zanimljivo. Nemojte zaboraviti da umrećete jednog dana. Živite svoj život znajući to. Da je svaki dan zauvek prošao. Iskoristite svaki dan. Njega smo izbacili. Malo pre ste videli, ja sam zalepila ovo. Nije poznat zašto ima puno mesa. Nema keru mesa. Nema keru mesa. Vreo roštilj, ljudi, počeli smo sa roštiljem. Ceo dan nismo jeli, čekali smo ovaj trenutak. Cijelo jutro nismo jeli. Lep dan napolju, malo oblačno. Ja, lepo. Kolega, nisi pozvan na žurku, bre. Oh my god. Gledaj, Dari. Izvoli kolega, šta hoćeš? Nema kjeru mesa. Ovo bolje od bilo kog restorana. Kako lijepo izgleda šarano po ovo. Slika je za Instagram i meće TBT. TBT. Ovo nam je kuhinja, ljudi. Prozor od spavaće sobe. Hell yeah, bro. Nema keru mesa, dogovorili smo se. Jedna pravila ovoj kući, nema keru mesa. Znači, ako ga staviš u dnevno... Ako ga staviš u dnevno sobu... Ako ga staviš od njima sobu, on laje. Ako ga staviš na terasu, on i dalje laje. Upravo smo shvatili da nismo donali pola stvari na terasu koje smo planirali da donesemo. Zašto smo jako bili gladni i onda zvanično sada izazov nije počeo, nego imamo da donesemo sve stvari koje su nam trenutno bitne za terasu i onda izazov početi. Možda ti zatvoriš vrata i uđeš nazad kroz prozor. Goca! Ulaz vamo kroz penđer. Ti si reverse zlatnokosa. Oh my god. Oh my god. Što te on grize? Ne znam, jako... Nema keru mesa, ni gocinog mesa nema. Skontra da imamo dobru ideju za osvjetljenje. Da. I samo moraš da iskačeš sam zbog jedne stvari. Tamo dole će abadi i jastuk i to. Wow, bit će mi romantični čovječ. Pa ne, ispade mi kamera budala, brate. I mali jastom, brate, šta se dešava? Sada mi ćemo samo na jastcima biti. Pa god, šta radiš? Paj sad ubaci se u krevet, brate. Ja krevet ispati. Sad ljudi nameštamo krevet za spavanje ili za odmaranje. Pa, zašto si prešao u akciju? Njome. Ali moraš najti svoju devojku, ne znaš šta ti kažem. Kad? Kako si? Ohohohohoho! Meni si jako jede slatko goco. Meni, znači, ljudi, ja sam sam, mi smo na dijeti.
Ja sam sanjala slatko. Ti nemaš pojma, ja, znači ta torta je bila na više spratova, a prvi sprat je bio ovako debel. Imao je malu koru dole. Fil od kiriki putera koji je... Kako je ovo dobro, pitam ja to u snu neko. Ovako mala korica. Ovo je najbolja torta ikad. I ja probam. Tu tortu od kikiriki, a taj puter koji ja sečem, tako to postaje crna čokoladna. Kako je ovo najbolja torta ikada? Sliva onako niz tortu. Okej, kupujemo slatko. E, brate. Jesi ti gore u stanu? Jesi tu blizu? Jesam. Nije hitno, hitno mi se je slatko. Ajde, ja mogu za nekih najduže sat vremena da se to donesim. Ajde, dobro. Lagano! Ko ima bolje komšije od nas? Ali ružan lik, brate. Nemoj. Mislim, volim ga, ali ružan je. Nije, ružan je najljepši. Meni se vidi collarbone. Kako sam ja smršao 8 kila. I daj zlanko bure, brate. A uglavnom jako dobar strip i ono, kao i za Zelda što ne znam da objasnim, jako je dobro. I veruj mi na reči. Vidite, Miloš kaže da je nešto dobro. To je baš dobro. Poglavlje i jedan. Ajde, nazdravimo. Da krenemo. Mi se god svoj jako sviđa, radimo ovo češće. Za zapad moj novčanik. Ja zbojim, brat. Terasu, Dario. Neću. Oh my god, nećeš neku u terasu. Oh my god, neko ćeš baciti u terasu. Ja bogo ne sam pogledam, znači... Nice! Kad kupiš, zavezi tamo dole kesu i to je to. Samo podigne. Podigne, ajme podigne, podigne. Znači, nemoj se obilom golf stripa, jako dobro. Ovo je moja idealna fizička građa, želim ovako da izdam. Oh my god. Ti si e-boy. E-boy? Da. Šta pričaš? Ti si e-boy, viš, ti si s ovim svjetlima tu. Ali ti nisi u toku, znači, ti si takav ono boomer. To je, ovo je Božić, ne LED svjetlo u sobi. Gotovo moment je skini TikTok i vrati se u trend. Ne mogu. Gledaš ono boomer mimove u minionima, razumeš na Instagramu, znači propala si. Nisam radio luđu stvar. Nija isto. Ako ovo uspe, vrate, znači dužan sam ti jedan koji god daćeš uslugu. Ajem komšija, misteriozni komšija. Nećeš biti dugo misteriozni za sve ljude koji su. Znate ženi. Ja se bojim i ja, oh my. Dario, mi smo normalni. Dok ne stigla, Nice! Daj, nam je vratio novčanik. Komšija, gde je kusur? Tu je novčanik. Ima para. Imamo kusura. I oni se vi izabra šta ste jedni. A što on to pretvara? Pretvara im za jedni se. Mogu ja skoristiti moju pauzu za WC? Možeš. Šta mislite da mogu da pojedem oba slava da prenim što god se dođe? Ne smiješ, ne da ne možeš, ne smiješ. Molim? Hoćeš da se oprobaš? Ok. Ovako gociš, nisam ili vratno. Hvala. Imao se, gdje je moj? Sam smisla da sam pojao. Da. Džava. Ovo je sad pojao. A nije mojga. Što si ga deportovala? Sad gledam moj film po preporuci. Lada smo deportovali zašto je bezobrazan. Polako je sve hladnije i hladnije. Pobedio je hlad i definitivno će gledati s nama film. Oko policija da je vrde. Pola 11. Pola 11.
hladno je, nisam po neke dukseve, nešto. Ja ću da iskoristim moju pauzu za WC da donesem dukseve i... Nice. Ja ne... slomit ovaj prozor. Dario. Ja kad siđem s ovoga stane, nekaj ne slomit ću krevet. Dario je krevet bender. Ja ću slomit onaj... Pa nemoj skakati, onda sam stavio. Ja ću stati sa 130 kg, to ti je bukvalno... Pa jesi do sad stajao po krevet? Ja stanem sa 130 kg ili ti uradiš trostruki salto napred, glavom u krevet, ja ću više nalim se. Oh my god. Sad slušaj ako pukne krevet. Dario je pametan dečko. Otvorio sam vrat, skočio sam kroz prozor, nisam gasio svetlo. Ajde. Ne mogu. Zašto? Meni će tu svjetla svjetit će mi u oči. To je moja stranka. Nije. Ne mogu, slomit ću nešto. Ajde. Kajem papir makaz. Ajde. Ajde, iću ja. Bilo mi smiješno kako se mučiš da mu ubedeš kao ajde, kajem papir makaz. Ajde, kajem papir makaz, čisto ovako da imam ko višu. Kajem papir makaz. Ja da se pohvalim šta sam donao. Donao sam sebi jaknu pošto je toliko hlada napolju. Ovo je moja zimska jakna, ko se seća, seća se kad sam nosio zimske jakne. Ja imam jednu priču sa tu jaknu koju si dan nas može dokazati. Nije sopravila ona hemijska. Nije sopravila hemijska i još plus na to isto mjesto gdje je hemijska. Zalijepila opna od onog deterđenta, onog plastika. Omijel jakna, koco, fuj koja mi se posrao, masivni golub. Ništa si mi omiljeno ja. Pa nisam uvijek da sad će opet pratiti šta se. Oh my god, izgleda mnogo gore nego što sam mislio. Dobro. Dobro, nešto. Šta se zadnji put jela za azu? Eee, šta ste stavio? Hladno, moram se zagranjem. Šta ćemo sad da radimo? Ja sam gladna. Gladna si? Pojeli smo 3 roštilja, znači za 6 osoba. Ne, jedna ti za azu, gotov. Hlad! Jako ste sadki. Nismo kada u boys. O, kako ste sadki. Tako i dalje leto, meni nije jasno. Ja ne znam šta ću da radim. Znaš šta si ti rekao malo pre? Zelda, najbolji igrica. Meni si montirao. Neću sigurno na terasi da montiram klip tu da si iskrenim kup da ošti i kao da montirat možda. Montirat ću. Nećeš. Oću. Ne vrem. Oću. Ne vrem. Oću. E pa ja neću igrat Zelda. Dobra, igrat ću Zelda. Šta mi se smeješ? Šta će nam već spavim, već srat na terasi? To je da dišem ruke. Kad cereš. Budi ugrijan, kjer, vađi. Ne! To Milošev strip, nemoj grist. To što si sa strane otkop, tu ne možda staneš, a? Teško mi da oblačim kad sedim. Evo, ovo je znak da sam smršao, kad nosim tvoje jakne. A, to je 2XL. Jakna da mi se sviđa? Odlično je, iskreno. Onako malo mi je kratka, pogledaj rukave, sve ostalo cool. Mogu sad da dobijem, tako se vidiš da probaš samo. Ti tako daš, kako nešto nećeš da uradiš, skontam napraviš scenu, bukvalno, onako dok ne kažem ja kao aj ne moraš. Šta te, si kopa rudnik? Ajde, gdje je kramp? Aha, što treba mi, moram zovem vodare. Aj, ovo ne moraš. Aj, dobro, neću. Bukvalno sve radiš da bi ja rekla nemoj, i onda ti kao aj, dobro, neću, kao aj, kao neću. Ajde, što ti insistiraš. Ovo svetlo ne treba bude upaljeno, a? Ne treba. Ajde, ugasit ću ga. Aj. Skinem jako, skočim kroz prozor. Ću slomiti krevet. Ne bi trebalo da čitam iz ovdje, izlazim stalno s terasem. Ajde, ajde, možete to. Falit ću hladu. Ajde, on ja ću, ajde. E, hladit ću. Ali tako si uvek u životu, kad se ne snima tako. Znam, zato sam tako iskusan. Lijenj sam. Vidi, u životu... Znaš šta ljudi govore u životu? Znam. Šta? Riječi. Da, tako da, razumemo se. Lagano. Koji su ti cigulacu? Za sam i ja, i Kjera smo stavili u njegov krevet, odnosno izbacili smo kroz prozor pa otišao u njegov krevet. Meni je jako opušten zato što neko drugačije okruženje kuli opet. I sad daj pusti prvu krevet. Prva epizoda. Prva epizoda. Krećemo sve iz početka. Hladno je, hladno je, uuuu, spavam, to je sve što ćemo spavam, gotovo kraj. Pa ne vjerujem da će nas sunce probuditi,
zašto ono šta i bude... Ali kola ljudi. Kola ljudi, to mislim da će. Čujte ono što se čuje na ulici. Šta to može? Fuck, ne znam ni gdje se dešao. Svi. Najspavam. Ko ono na ringlu kad sipaš vode kad je upaljena da, ringla, brate. Tako je hladno, jedno kad si pokrijen, tako ti je fino, jedno gdje oči spavam još, tako gdje spavam još. Ja spavam bolje nego unutra majke. Znači, toliko mi se sad oladio kre zbog ovog kadra. Ljudi, lajkujte video, nemam pojma šta da se isplati ovo. Ljudi, hladno! Petnaest stepeni je, imam osjećaj kao da je minus 20. I ne želji da ideš napolje, veruj mi. Ovo mi je napoljao. Napolje je toliko hladno. Znači, tebi samo kosa vidi, brate. Najsmešnije izgleda kao da si zagnjurao dupe okera, brate. Čitliko, hvala, najmah držim ovu ruku da vlogujem. Ajde, čao ljudi. Spavanje. Izašlo sunce, sam je vruće. Spava sam se, ne mogu više. Pojte, spavaj dalje. Sam nis probudan, neš se nikad probudit. Šta obijaju kola mogta. E da nas ovako budi svako jutro nešto burac, znači ustajeo bi ko aš dajan. Kako bi cijenila god spavanja? E, bilo dobro. Nije baš ko krevetu, ali... 6. Da si imam grču, sred noći sam šutno ovu stolicu. Evo još uvijek boli list da mi uhvatio grč. To je to, kraj izazova. Ne znam da li sam ovo sanjao, ali mislim da mi se više ne ide slatko. Oooo, ljudi. Sada je... 9 sati. Joj, komšija mi slava nešto, sinoć mi spava. Oooo, čovjek je vlogao, vrat. Sad ćemo da vidimo da li moja komšija, sića i goca, spavaju. Svira nam je mi spali ko konji, vrat. Oooo, znači ne ustaje mi se nikako spavit još 5 dana. Ćao dripac, aaaaaa! Ćao dripac! Aaaaaa, šta me grizeš ranom zorom? Kako ti je bilo spavanje? Cijel stan si imao za sebe. Nima kiru misa. Goce je super heroj s ostrava snova, sve sama rešao. Budi ti super heroj s ostrava snova. Poti se reči. Šta ko kažu, u životu, kad spavaš na terasi, spavaj. Nešto kažu ljudi. Šta kažu ljudi? Riječ. Dobro jutro, komšije. Milo, Gana može uzeti 2 cimera da ne mi naplaćujemo, brate, stranarinu da spavaju na terasi. Cimer, javiti se. Noći lijepe, hladne, fine za spavanje. Ujutro te razvodi toplina sunca. Ako ne želite da vam sunce smete, gledaj ovo. Opa. Ma, rešili smo problem. Pišanje samo ako baš morate. Tako da režije su, ne, stranarina je, koliko ćemo? 69 eura. 400. Što 400 eura mi plaćamo, bre. 69 eura po lobanju. Po lobanju. E, ja tu sernjam, a upiša mi se. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce.
Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene.